Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji govori o teškoj sudbini jedne mlade žene i mlade majke. Ja ne znam koliko puta smo do sad pričali da vaše stvari, ma koliko da vrede, ma koliko da su markirane i ne znam koliko da su vam drage i koje niste iz nekog razloga, da li žurbe, da li bilo čega uzele iz stana vašeg bivšeg emotivnog partnera ili supruga, nemojte se vraćati po njih. Ako je pravi čovek i pravi gospodin, iste će vam poslati poštom, u paketu ili postoji neki drugi način. Nemojte da idete kada je vruća priča, da li zbog razvoda, da li zbog raskida, bilo kog, da idete po te stvari, jer te krpice zaista su bezvredne u poređenju sa bilo kojim životom na ovom svetu. I večerašnja emisija upravo govori o jednoj mladoj ženi i o njenoj mami koje su napravile takvu grešku. Otišle su po stvari. A o čemu se zapravo radi? I ko su bile te žene? Jedna od njih je Svetlana Vojinović. Rođena je 1983. godine u Prištini. Njena majka je Jagoda Vojinović, koja je rođena 1950. godine u Prištini. I ona je, pored Svetlane, imala i sina. U Prištini su živeli srećno u svom stanu, sve je funkcionisalo kako treba, međutim, zbog NATO agresije i zbog ratnih dešavanja, 1999. godine porodica Vojinović se seli iz Prištine za Niš. I doselili su se u naselje Donji Komren. Tu su počeli da kuće kuću, da žive život, kao i mnogi ljudi koji su došli kako bi se spasili od nekih problema. Otac radio je razne poslove kako bi prehranio porodicu, majka isto, deca su slušala svoje roditelje, međutim Svetlana, koja je napustila Prištinu u periodu srednje škole, kada je došla za Niš te 1999. godine, ona nije ni nastavljala srednju školu, razmišljala je kako će vanredno završiti istu. Pomagala je svojoj mami u raznim poslovima. Nije se libila ni od toga da ide sa majkom u neke firme koje su održavale higijenu u raznim tržnim centrima i lokalima. Znači, ona je na sve moguće načine pokušavala da pomogne svojoj porodici, a i sebi kako bi popravili svoj budžet i kako bi bolje živeli. Međutim, ova mlada devojka, tada ima svega 18 godina, ona se zaljubljuje i odlučila je da se uda. Porodica je dala blagoslov i ona počinje život sa čovekom za koga je smatrala da je on njen princ, njena najveća ljubav, i ona se udaje za njega. Taj čovek je Zoran Milosavljević. On je rođen 1980. godine u Nišu, znači 3 godine je stariji od Svetlane. To je onako, kako bi se sa neke razumske tačke gledišta reklo, idealna razlika u godinama. I oni su bili zaista mlad i lep par. Svi su onako bili srećni kada se ovo dvoje mladih uzelo. Međutim, ja lično smatram da je Svetlana previše mlada ušla u ovaj brak. Ali to je bio njen izbor. I ona se udala očigledno iz ljubavi, ali udala se za veoma siromašnog mladića. Rekao bih slobodno lenjog mladića. Ovaj dečko je nasledio kuću u koju je doveo svoju mladu i gde su dobili svoje prvo dete 2002. godine. Zoran, međutim, nije bio raspoložen da sada radi onako vredno kako bi svojoj mladoj porodici obezbedio što bolju ekonomsku situaciju i egzistenciju. On je voleo da popije i bio je kavgadžija. Imao je preku narav. Ja sam ubeđen da je mlada Svetlana od samog početka tog braka bila izložena nasilju u porodici. I ko zna šta je ona sve trpela. Najverovatnije i batine i ko zna šta sve još. Međutim, ona to nije prijavljivala ni svojoj porodici, a što je najgore, nije prijavljivala ni policiji. Niko nije znao da ona zapravo ima neki problem u kući. Međutim, videlo se da ta kuća ne napreduje zato što domaćin ne voli da radi, odao se alkoholu, a možda i nekim drugim porocima tipa kocka ili ko zna šta još. I malte ne ono sve što je nasledio od svojih roditelja, on je počeo da prodaje. Ovaj čovek nije razmišljao o svojoj kući.
I naravno, kada bi mu žena nešto prigovorila, dobijala bi batine. Ona je sve to trpela godinama, a 2008. godine ona je opet iz ljubavi prema svom suprugu rodila i drugu ćerkicu. I mislila je, ajde, čovjek će da se opameti ovaj put. Znači, počet će normalnije da razmišlja. Međutim, nije bilo tako. Zoran je nastavio po starom, glumio je nekog mangupa, crtao je neke tetovaže po telu, kao da je maltene pripadnik nekog kriminalnog ganga. Nije ga zanimalo da li njegova deca imaju mleko, pelene. On je davao novac na te tetovaže, išao je do kladionice redovno, verujući da on najbolje poznaje fudbal i pravila u sportu i da upravo njega samo čekaju Real Madrid, Barca, Liverpool i drugi klubovi kako bi on zgrnuo neku veliku lovu. I tako čovek je živeo svoj život i sanjao svoj san kako će jednog dana imati sreće i zgrnuti velike pare. Međutim, taj dan nikako nije dolazio, a svaki onaj koji je svitao je sa velikom dozom neizvesnosti, svađom i maltretiranjem. Svetlana je svakog dana trpela od ovog čoveka maltretiranje i nije prijavljivala policiji. I sve ima svoj kraj, to je bila kao jedna čaša žučiju koja se kupila i jednog dana jedna kap je prelila tu čašu i ona je odlučila da prekine sa takvim životom i da se razvede od Zorana. I ja ne znam, kada je Svetlana saopštila Zoranu da planira da se razvede od njega, kako je on reagovao u prvom momentu, ali pretpostavljam da ga nije bilo puno briga za to, jer on u principu nije voleo ni svoju decu, a ni svoju ženu. On se samo folirao. I najverovatnije, kada mu je Svetlana saopštila kako će da ga ostavi, on je pomislio, super, idi ti kod mame, tate i brata, ovo je odlično, jedna usta manje. Deca će ostati meni, ja ću primati alimentaciju i od žene, primaću dečje dodatke i imaću novac i za kladionicu i eto, to će tako funkcionisati. Ne znam kako je ovaj čovjek zamišljao dalji život bez supruge i kako je zamišljao da se brine o dva mala deteta. Jedno ima 8 godina, a ova mala ima nepune 3 godine. I onda, kada je malo bolje razmislio, rekao je, ma ipak bolje je neka ovo mlađe dete ide sa svojom majkom, jer ja ću se lakše brinuti o ovoj starijoj. I ona će biti kod mene. I Svetlana i Zoran prave sporazum o razvodu. I po tom sporazumu Zoran je staratelj nad starijim detetom, odnosno nad starijom ćerkicom, a Svetlana je staratelj nad mlađom ćerkicom. Oni su se razišli 1. marta 2011. godine. I Svetlana je otišla u kuću svojih roditelja, u naselje Donji Komren, u okolini Niša. I roditelji su detaljno ispitali svoju ćerku šta je razlog njenog razvoda. Jer roditeljima nije bilo baš jasno kako to sada odjednom posle 10 godina braka ćerka je odlučila da se razvede. O čemu se zapravo radi? Jer nije se žalila na svog supruga. I kada je ona njima detaljno ispričala šta je ona sve proživljavala za tih 10 godina, kako je bar jednom mesečno dobijala ozbiljne batine, a vređanje i svađa to je bila maltene svakodnevna priča, roditelji su odlučili ti ostaješ ovde, ne ideš više tamo i bili su jako ljuti na svog zeta. E sada, od tog 1. marta kada su se oni razveli, pa narednih mesec dana, Zoran nije mirovao. Kad god bi se napio, on je uveče znao da dođe u kuću Vojinovića i tražio je da mu pokažu to mlađe dete kako bi ga on pomilovao, video. Normalno dolazilo je do svađe, čak je Svetlana prijavljivala je da dolazi njen bivši suprug, da on preti da ako mi sada ne pokažete dete ja ću da vas pobijem, zapalit ću vas. Taj mesec je bio zaista jedna turbulentna priča. Prosto da nije bilo dana kada Zoran nije zvao telefonom svoju bivšu suprugu kako bi joj pretio da
ako ona njemu sada ne omogući da viđa maltene dete svakog dana, da će on doći i napraviti haos tamo kod njih, onda jednom nedeljno je dolazio uveče kad god bi bio pijan, dođe u 2 sata posle ponoći da traži da se vidi dete. To je maltretiranje ne samo porodice, nego i deteta. I ja pretpostavljam da Vojinovići nijednom nisu pozvali interventnu policiju kada je Zoran dolazio da im preti i da ih uznemirava. Jer da su pozvali samo jednom interventnu policiju, ovi bi došli i pokupili bi ga iz dvorišta i odveli bi ga u gradski sud Niš. I tamo bi protiv njega preduzeli određene mere, da li prekršajne ili krivične, to sve sada zavisi šta je kod sebe posedovao, da li nož, da li flašu benzina, da li možda neko oružje. Ubeđen sam da Vojinovići, ako su izvali policiju, to je bilo sutra dan, halo, ovde je porodica ta i ta, dolazio je naš bivši zet Zoran, on nas je uznemiravao, pretio nam je i tome slično. Znači oni pozovu dežurnu službu. Radnik dežurne službe kaže, dobro, primio sam vašu prijavu, znam o čemu se tačno radi, ali vam savjetujem da odmah dođete ovde i da se prijava uzme na zapis. Jer, dragi prijatelji, policija, kada se zove telefonom, to je kao da zovete vatrogasnu službu, znači kada nešto gori, nećete zvati vatrogasce ako nema požara. Kada se zove interventna, to je kao da zovete hitnu pomoć. Znači, nećete zvati hitnu pomoć ako vam stvarno nije dobro. A sutra dan vas on uputi lekaru specijalisti ili kome već treba. Tako i interventna policija. Kada dođe neko da vam preti, tog trenutka pozovete interventnu policiju. I oni dolaze i rade intervenciju. Na osnovu te intervencije i na osnovu zapisnika koji vam oni daju da su izašli na teren, vi sutra dan odlazite u dežurnu službu i tamo dajete prijavu protiv tog lica za pretnje koje su vam izrečene. I policija procenjuje da li ima elemenata da od tužilaštva traže da se podigne krivična prijava protiv tog lica, da li da se odredi pritvor ili preduzme neka druga mera. Mogu oni da ga pozovu i da mu izdaju usmeno upozorenje prvo, da se više ne približava vašoj kući. Ako ima oružje, da mu oduzmu to isto oružje. Jer morate da shvatite da ako ne pozovete odmah policiju kada je lice tu i kada vam preti, sutra dan kada zovete, to je neka druga priča. I telefonski poziv u tom trenutku nije isto što i ako lično odete sami i date prijavu u SUP. Zato jer vi uzimate jedan primerak te prijave i sutra dan, ako se ponovi da opet to lice dođe, možete lično protiv njega u sudu podneti krivičnu prijavu. Jer imate materijalni dokaz da ste sve to prijavili. A ono prijavio sam, nisam prijavio, zvao sam telefonom, to je rekla kazala. Ne znam šta reći, osim da dosta ljudi su neupućeni kako zapravo i zbog čega treba zvati policiju. Sada ja ne znam da li je Svetlana nešto prijavljivala direktno odlaskom u policijsku stanicu ili su te njene prijave bile zapravo telefonom. Jer nijednom interventna policija nije izašla u naselje Donji Komren kako bi intervenisala i uklonila iz kuće Zorana Milosavljevića. Tako da prijave kada je on lično bio nije i bilo, jer i mislim da su tada u tom trenutku se oni svi nešto svađali sa Zoranom. I kada se to dešava više puta, kada ne dođe policija, on dolazi, onda se sve više i više on posilio, osnažio, postaje sve bezobrazniji i drskiji. Čak je i svojim prijateljima pričao kako će pobiti sve Vojinoviće. Ja ovom prilikom moram da kažem, i to nisu pravi savesni građani ove zemlje, ti njegovi prijatelji. Jer kada su čuli od njega da on preti kako će pobiti svoju bivšu tazbinu kompletno, oni su bili kao građani dužni da tako nešto prijave policiji. Anonimno, nebitno. Može da se prijava ne radi telefonom, može da se ista otkuca na jednom papiru i da se pošalje pismom u policijsku stanicu. I to je merodavna prijava, bez obzira što je anonimna. Policija znači ima jednu informaciju koju treba da proveri.
Kada dobiju jedan takav list, sigurno bi poslali sektorskog radnika u naselje Donji Komren da pita Vojinoviće da li su imali neko uznemiravanje. Jer ja ne mogu da razumem i ne mogu da prihvatim da u 2 sata ujutru nijedan komšija Vojinovića nije čuo svađu u dvorištu istih. Svađa u dvorištu komšija je nešto što uznemirava i moju porodicu. Molim vas da se razumemo. Jer sve što se dešava u komšiluku može sutradan da se desi i kod nas. Zato trebamo da se ponašamo kao savesni građani. Da se to desilo u Švajcarskoj, da neko u 2 sata ujutru preti nekome, pa to bi celo selo zvalo, celo naselje bi pozvalo. Oni su toliko savesni da recimo ako bacite pogrešnu kesu u pogrešni kontejner, uzmu tu kesu, otvore je i gledaju one papiriće kako bi saznali ko je bacio kesu u pogrešni kontejner. I kada pročitaju možda iz nekog bačenog računa vaše ime, oni vas odmah prijave policiji. I vi dobijate kaznu od komunalne policije. A da ne pričam za narušavanje javnog reda i mira ili nekog kriminala. Na zapadu su svi policajci. I zato je zapad, dok mi imamo neku pogrešnu varijantu shvatanja vrednosti zapada, pa i same policije. Ponašamo se nešto u fazonu iz doba kauboja na divljem zapadu. Sarađivanje sa šerifom je sramota, odnosno to je cinkarenje. Ajde da gledamo svoja posla, jer onda smo kao gospoda, ne zanima nas šta se priča u komšiluku, a u stvari sve znamo. Uši su nam ko sateliti. Znamo šta se kuva u loncu kod komšije, ali kao ne zanima me to što tuče svoju ženu. To nas ne interesuje. Mi gledamo svoja posla. E pa zato nam je ovako i kako jeste. Jer taj nasilnik koji maltretira svoju porodicu i svoje dete, možda će sutra učiniti nešto nažao i grozno vašem detetu. Pođite od toga da ako plače komšijsko dete, taj isti plač može da se prelije i kod vas. I to se x puta desilo i mi smo obrađivali takve slučajeve. Ali da se vratimo sada ovom slučaju, da vidimo šta se dalje dešava sa Svetlanom. Svetlana, nažalost, po mom mišljenju, nije prijavila pismenim putem svoga bivšeg supruga. I policija nije istog pozvala na informativni razgovor. I on se osjećao osion, jak i besan. E sada, najverovatnije da u tim zvanjima telefonom on je razgovarao i sa svojom bivšom taštom. I ona mu je možda i rekla, slušaj Zorane, ako još jednom budeš pozvao, mi ćemo te tužiti i oduzet ćemo ti pravo nad starateljstvom i nad starijom ćerkom. Sada ta pretnja, najverovatnije je kod Zorana prelila čašu. On ne samo sada da mrzi svoju bivšu ženu, on pre svega sada najviše mrzi svoju taštu. Smatrao je da sve ono što radi njegova supruga je zapravo proizvod i mišljenje njegove bivše tašte. Jer računao je ako mi sada oduzme ćerkicu, neću primati dečji dodatak, neću imati ni starateljstvo, imaću problem. I pored sporazumnog razvoda pokušao sada da ubedi bivšu ženu Svetlanu da se ona njemu vrati sa mlađim detetom. I prilikom zadnje 2 posete, koje je odlazio tako te noćne posete, on je insistirao da se njemu Svetlana vrati sa detetom ili će napraviti neko zlo. Svetlana mu je rekla da ona nema nameru da se vrati. I on je otišao kući, ali u sredu 6. aprila 2011. godine on je pozvao svoju bivšu suprugu Svetlanu telefonom i rekao je, ako ne budeš došla da uzmeš svoje stvari iz moje kuće, ja ću ih sve spaliti u dvorištu. Najverovatnije su bile u pitanju tu i neke jakne, obuća, ja ne znam šta je sve tu trebala Svetlana da preuzme tamo od njega, ali je Svetlana odlučila da tog dana ne ide sama, što je pametno, ali je jako glupo jer nije povela oca i brata, ili što je još gluplje nije tražila asistenciju policije, jer imala je pravo na to. Ali i ta asistencija policije se podnosi pismenim putem. Ne mora preko advokata. Tražim asistenciju policije da mi se odredi patrola kako bih uzela lične stvari od supruga. I policija kada je slobodna, ona obavesti Zorana, dolazimo taj i taj dan,
kako bi Svetlana uzela svoje lične stvari i obaveste Svetlanu u koliko sati da bude u policijskoj stanici i onda sa patrolom ide po stvari. I ona i bez brata i bez oca odlazi kod svog bivšeg supruga u naselje Branka Bjegovića u ulici Cara Konstantina, gde je živela 10 godina u braku sa Zoranom Milosavljevićem. One su negde oko 15:10 bile u dvorištu kuće Zorana Milosavljevića. Oni se nisu svađali ništa u dvorištu, ušle su u kuću, a ono što je sledilo u samoj kući zapravo bio je jedan horor. Jer odmah kada su stupile u hodnik te iste kuće, Zoran je već pripremio sekiru i sekirom je udario svoju taštu Jagodu u potiljak, onim tupim delom. Nesrećna žena je pala, a on je onda skočio preko nje, izvadio je nož koji je pripremio u svojoj jakni i više puta je svoju bivšu taštu ubao u predelu vrata. A onda je ustao i počeo da juri svoju bivšu suprugu Svetlanu. Nesrećna Svetlana ga je preklinjala da je ne ubije. Rekla je: nemoj to da radiš, imamo 2 dece, molim te za milost. Međutim, on ju je pesnicom snažno udario u lice i kada je nesrećna žena pala, isto je skočio na njene grudi dok je ležala na podu dnevnog boravka, na mestu gdje je bila gomila lutkica njene starije ćerke i tu pored tih lutkica je bila njena glava, dok ju je Zoran zaklao onim istim nožem kojim je zaklao njenu majku Jagodu. Svetlana je umrla na taj način što ju je Zoran više puta ubao u predelu vrata. Ona je odmah iskrvarila i umrla. A onda je ustao, otišao do hodnika, uzeo onu istu sekiru, vratio se i 2 puta je udario u predelu glave, kako bi je overio. Moram da napomenem da u kući nije bila njegova starija ćerka, čiji je on bio staratelj, jer je u tom periodu devojčica bila u školi. Šta radi Zoran? On posle ovog masakra ustaje i onako krvav zaključava vrata od svoje kuće i odlazi u nepoznatom pravcu. I sada dok je on išao onako krvav do mesta koje je planirao za svoj štek, jer je unapred znao gdje će da ode kako bi se sakrio od policije, zazvonio mu je telefon. On se javio i bio je to njegov šurak, zapravo Svetlanin brat, koji je pitao da li je sve u redu, da li su tamo njegova majka i sestra i kada se vraćaju kući. I on je rekao: ne brini, one su dobro i brzo će doći kući. Stižu za 5 minuta. Međutim, prošlo je i pola sata, one nisu stigle. Svetlaninom bratu je sada to već bilo sumnjivo, jer pokušao je ponovo na telefon da dobije i svoju sestru i majku. Njihovi telefoni su zvonili, ali se one nisu javljale. Sada je pokušao opet da dobije bivšeg zeta Zorana, međutim sada se ni Zoran ne javlja, odjednom je nedostupan. Njemu je sve to bilo sumnjivo i on prijavljuje događaj policiji. Policija je rekla: dobro, idemo odmah, dođite i vi tamo. Policajci su otišli, videli su da su vrata zaključana. Na jednom mestu ispred ulaznih vrata videli su i trag krvi. To ih je navelo da razvale vrata. Kada su ušli unutra, čekao ih je jeziv prizor. Odmah su pozvali hitnu pomoć i operativnu grupu koja je trebala da odradi uviđaj. Za to vreme Svetlanin otac otišao je do škole kako bi preuzeo unučicu iz škole i odveo je svojoj kući. Za to vreme policija radi uviđaj, a druga ekipa kreće u poteru za dvostrukim ubicom Zoranom Milosavljevićem. I njegova slika je bila objavljena na svim medijskim portalima. Javljeno je i svim policijskim stanicama da se traži Zoran Milosavljević za dvostruko ubistvo. 2 dana je trajala potraga za ovim čovekom. Da bi se posle 2 dana Zoranova rođena sestra javila policajcima i rekla da je ona stupila u kontakt sa svojim bratom i da on želi da se preda, ali da traži od policije da policija dovede njegovu stariju ćerku kako bi on obavio razgovor sa svojom starijom ćerkom i da mu omoguće da se on presvuče u svojoj kući.
u istoj onoj kući u kojoj je ubio svoju bivšu suprugu Svetlanu i svoju bivšu taštu Jagodu. Tog 8. aprila policija je to Zoranu i omogućila. Došli su oni tamo u velikom broju, opkolili su ceo taj kvart, pojavio se Zoran u istom onom odelu koje je i dalje bilo krvavo, sa podignutim rukama i rekao je da nije naoružan. I onda na moje opšte iznenađenje, bar po pisanju štampe, a i kasnije po sudskim izveštajima, Zoran ulazi sam u kuću. Zamislite, vi dozvoljavate dvostrukom ubici da on vas uslovljava kako će da se preda, ulazi sam kako bi se presvukao. Normalnije bi mi bilo da ga je Delta tim odmah neutralisao, da ne objašnjavam sada šta to tačno znači, pretpostavljam da svi znate, jer radi se o dvostrukom ubici. Šta da je imao mitraljez u toj kući? I vi mu dozvoljate da on uđe sam i da možda dođe do nekog oružja i napravi neko još veće zlo. Mogu je da ima bombu u džepu. Jer iako je rađen uviđaj, možda je policiji promaklo da pronađu bombu. Ja se sećam 94. godine, kada je jedan povratnik sa ko zna kog ratišta, onako u maskirnoj uniformi, sa mitraljezom, sa redenicima šetao i paradirao oko glavne železničke stanice ovde u Beogradu. I policija dolazi, oduzima mu taj mitraljez, oduzima mu pištolj i oduzima mu 2 one bombe. Pretresli su ga oni gore, ali nisu mu pretresli one donje džepove, znate, na pantalonama. U tom džepu je imao još jednu bombu. I bez obzira što su ga vezali, zamislite šta je ovaj uradio. On je otkopčao džep, izvukao onu bombu koju mu nisu našli, izvukao je osigurač i bacio je tu bombu, ubio je 2 policajca, a 4 je ranio. I on je bio ranjen. Kasnije šta je bilo s njim, kako mu je suđeno i da li je on u međuvremenu podlegao zbog tih rana, ja se sada i ne sećam, ali sećam se tog događaja kada je na železničkoj stanici bacio bombu. Na sreću, to se desilo u jednom delu hodnika koji nije bio prometan za putnike. Jer tada, tih 90. godina, to je sve vrvelo od putnika. Da su ga poveli ovako i da su ga stavili tamo na glavnom peronu, mogo je da pobije tom bombom, ne daj Bože, 30 ljudi. Jedan mali propust u vršenju službene radnje može da dovede do katastrofe. Eto, setio sam se ovog događaja iz 90. godina ovde u Beogradu. Kada se paradiralo u raznoraznim uniformama i kada je lakše bilo pronaći bombu nego bananu. A banana je bilo koliko ste hteli. Zašto sam se vratio u 90. Pa ovaj čovek je isto tako mogao da nađe neku bombu tamo gde je držao u šteku u svom stanu, a policija to nije pronašla, recimo, i da izađe sada i da pobije sve te policajce koji su ga čekali. I da napravi masakr čudo neviđen. I posle ko je kriv? Kriv je onaj koga je pustio da sam uđe u kuću. Dobro, oni su smatrali da je on čovek od poverenja i na kraju se to ispostavilo kao tačno, na sreću, i policije, a i svih ostalih. Posle hapšenja, kada je izašao, ubacuju ga u maricu i vode ga u gradski sud. Tamo mu određuju policijsko zadržavanje do 48 sati. Na prvom tom saslušanju on se branio ćutanjem, odbio je i advokata po službenoj dužnosti. Tužilaštvo mu je odredilo pritvor do 30 dana i pošto je bilo jasno sve 1/1, ubrzo je krenulo suđenje. Suđenje je trajalo do oktobra 2011. godine. Na tom suđenju sve je izneto, svedoci su govorili kako su bili potrešeni tim događajem, pogotovo svedoci iz porodice Vojinović. Tražili su da se Zoran najstrože kazni. Rekli su da ih je jako potresla scena same sahrane majke i ćerke, kako su svi doživeli stres od svega toga, da je on ne samo ubio ove 2 žene, nego da je ubio deo svih tih ljudi iz familije Vojinovića, jer im je svima skratio život za bar 10 godina, kako su govorili na suđenju. Patila je starija ćerkica, jer mlađa u tom trenutku nije ni znala da su njena mama i njena baka nastradale od ruku njenog tate i ona je stalno tražila od svog dede i od svog ujaka da dovedu njenu mamu i njenu baku, a
isto tako da pozovu da dođe i tata. Nije mogla da shvati, a nisu joj ni rekli, da je njen tata uradio nešto jako, jako strašno i da njena mama i baka više nisu žive. Sama ta scena kada starija djevojčica koja je imala tada 8 godina, kada se oprašta od svoje majke, kada ljubi kovčeg i kada plače na sahrani, izazvala je suze i kod porote, pa i kod samog sudije. Tužilaštvo je bilo krajnje profesionalno. Tražili su najstrožu vremensku kaznu za Zorana Milosavljevića, za dvostruko teško ubistvo sa umišljajem, i tražili su da bude osuđen na 40 godina. I sve je išlo u tom pravcu i čekao se samo dan kada će se zakazati dan za izricanje presude. I valjda od tog straha Zoran Milosavljević je najverovatnije ishvatio šta je uradio, kako je zavio u crno ne samo porodicu Vojinovića, nego je unesrećio i svoju decu. Oduzeo im je majku u najboljim godinama, ubio je svoju bivšu mladu ženu u 28. godini života, u najlepšim godinama, i ubio je njenu majku Jagodu, koja je u tom trenutku imala 60 godina. Valjda od silnog straha jedne kišne olujne noći 2011. godine Zoran Vojinović je oduzeo sebi život vešanjem u zatvorskoj ćeliji istražnog zatvora u Nišu. On je faktički na taj način stavio tačku na ovo suđenje i ovo nije kraj ove priče, jer vraćam se sada na početak. Zašto, drage dame, uvek pravite istu grešku? Zašto se vraćate po svoje krpice kod čoveka koji vas je tukao, maltretirao i kome ste rekle ne? I odlučno ste i ispravno postupile i otišle iz te priče zajedničke, iz braka, i na neki način ste ga izbacile iz života. Zašto ste sada zbog nekih krpica dovele istog u poziciju da vam oduzme život? Ovo je jedan strašan slučaj femicida koji iz tog razloga ne sme biti zaboravljen i koji je upravo i urađen gdje je povod bio vraćanje po krpice. To vraćanje po krpice, i kada je video još i svoju taštu, je zapravo ulje na vatru. A jadna Svetlana nije mogla ni da zamisli da je zapravo on nju sa umišljajem vrlo lukavo namamio da dođe u njegovu kuću kako bi je ubio. I on je već bio pripremio i nož, a i sekiru. Iako ikada čujete rečenicu ili predlog vašeg bivšeg partnera, dođi po svoje stvari, dobro se zamislite i zapitajte šta stoji iza tog predloga. I moj vam je savjet, kao i uvek, ne idite po te bezvredne krpe. Ne idite, jer u 90% slučajeva čeka vas neprijetno iznenađenje. Ako ništa drugo, u najboljem slučaju, svađa, rasprava i možda neka pesnica. Zaboravite krpe, slobodno mu recite, baci to u kontejner, daj nekome ko treba, zapali to. Hoćeš da pališ, pali. I kraj priče. I zapitajte se, da li je jedna bunda, jedna jakna, 10 pari nekih bluza, pantalona, nekih gaća koje imate tamo kod njega vrednije od vašeg prelepog života? Ja bih voleo da čujem u vašim komentarima šta savjetujete damama koje gledaju ovu emisiju, a koje su imale slične probleme. Šta im savjetujete? Da li treba da idu po svoje stvari ili ne? To bih voleo da čujem, kakva su vaša razmišljanja ili možda kakva su vaša iskustva po ovom pitanju. U iščekivanju vaših komentara do sljedeće priče ja vas pozdravljam. Stop nasilju nad ženama.